U ovu koaliciju ujedinili su se ljudi, i to snažni ljudi različitih strana. Dragi naši sugrađani, otkriću vam nešto rečenice koju smo na protestima usvojili, a kojim je jedan sjajan čovek nesebično poklonio. Je prvi na republičkoj listi. I meni je zbog toga izuzetno drago. Njegovo ljudi odjekuje kao grom na ulicama. Mi smo svetlo, a oni su tama, je poklič sa početka. I zato pozivam Radomira Lazovića kao predsjednika Zeleno-levog fronta. Bravo ljudi! Bravo! Bravo, kako ste? Puno mi je srce kad vas vidim. Zdravo Beograde, imam jedno pitanje za vas. Čiji grad? Naš! Čiji grad? Naš! Čiji grad? Naš! Nek se čuje neko vjetno, čiji grad je u njime? Naš grad! Tako je! Naš grad! Ali ima ovaj naš grad, jedan duh prema Srbiji. U Beogradu se najbolje živi. U Beogradu se živi mnogo bolje nego u manjim mestima. U Beogradu je pobeda moguća. I u Srbiji je pobeda moguća, ali u Beogradu je ona najizvestnija. I ja vas zato pozivam. Idemo! Pozivam vas da pobedimo! Pozivam vas da sve uradimo za tu pobedu! Bravo! Da vas čujem! Pobeda! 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 Tako je, ljudi! Ovo naše društvo negde izgleda skrenulo sa puta. Rekao bih da ono luta, ali pogrešio bih, ne luta, nas svesno vode u pogrešnom pravcu ljudi koji žele da se okoriste na muci naroda i na muci građana. Srbija zato danas samo liči na državu, ali ona to nije. Ona ima puteve, ali oni služe da se odavde ode. Ona ima sudove, ali oni služe da čuvaju povlašćene. Ako slučajno im se neko zameri, onda da sude njima. Ima Srbija i reke i prirodna bogatstva, ali ispada da nam one služe, da na njima gradimo deponije i da istovaramo otpadne vode u reke. Ako se slučajno pojavi Rio Tinto, sve im propuštamo i dajemo. Pa je to normalno, ljudi, pitam? Samo čekaju da prođu izbori da vrate Rio Tinto. E pa ne može! I zato moramo da pobedimo! Ima ljudi, Srbija i bolnice, ali ako ste onkološki pacijent i na listi čekanja, morate da obećate da ćete glasati za SNS da biste dobili operaciju koju čekate. Znam da vas ovo najviše pogađa kada su naši najmiliji napadnuti kada ne mogu da dođu do tretmana ili lečenja koje im je potreban. A ima Srbija i sistem socijalne pomoći, ali služi za kupovinu sigurnih glasova. Ucenjuju bre one kojima najviše treba pomoć da im budu sigurni glasovi. Ej, Srbijo, trebaju nam slobodni glasovi, trebaju nam slobodni mediji, a sigurno nam trebaju ulice i škole. Ima Srbija i škole, ali one su postale mesta najtežih ubistava zbog kojih još ne možemo sebi da dođemo, niti ćemo, jer je tuga prevelika. Zato ljudi, ovome moramo reći dosta, dosta bre više, ne može. Jeste teško, jeste Srbija kao u pesmi odavno zaspala, predugo je u mraku ležala, u mrtvom mraku, onom najmračnijem, ali će isto kao što kaže pesma uz koju smo počinjali i završavali svaki protest Srbija posle, Srbija protiv nasilja, Srbija će ustati, mi vam to ovde garantujemo, ovi ljudi ovde koji su govorili, koji će govoriti i koji će voditi ovu zemlju, vam to garantuju, Srbija će ustati i Srbija će pobediti. Bravo!
jer su nam to rekli. Gde god smo bili, prešli smo oko 8000 km, razgovarali smo sa ljudima u Somboru, u Novom Sadu, Nišu, Leskovcu, Subotici, svuda. Rekli su nam ljudi da su spremni da se bore, a vidi to i u vama, da ste spremni. I pozdravimo sve one koji su večeras došli iz svojih gradova i mesta, da nam se pridruže, da nam pruže ovde podršku u Beogradu, koji će pobediti na sve njih, na sve nas, na našu Srbiju. Dragi ljudi, verujem u vas da ćete u sledećih 5 dana do izbora sve uraditi, pričati sa svakim neobučnim čovekom, razgovarati sa rođacima, sa kolegama, sa prijateljima, ubediti svakoga ko se dvoumi da je došlo vreme promjena. I molim vas da mi sada pomognete. I uvek pomažite, i uvek delite, i uvek budite tu za druge. Podignite telefone. Ajde da pošaljem onu poruku o kojoj je Banjac pričao. Ajde da pošaljem onu poruku koju je Srđan pominjao. Ajde da pošaljem tu poruku svetla i ljubavi. Podignite telefone. Dragi ljudi, nikada... Nikada nemojte sumnjati da je svetlo jače od tame, da je istina jača od laži i da je ljubav jača od mržnje. Širite ljubav, širite pažnju, širite brigu i tako ćemo pobediti nasilje i agresiju. Bravo ljudi, hvala vam, živeli, do pobede!